jedan priznati fakultet u umetničkoj akciji zasnovanoj na iskustvu ozbiljnih ekonomista. Od osnivača FEF-a, ove jeseni, novi studijski program, kreativna produkcija, osnovne i master akademske studije, bazirano na istinitim događajima. Zvuk! Ne! Kamera! Ne! Klapa! Kreativna produkcija prvi put. Akcija! Odakle nam dron? Pa mi nemamo u budžetu pare za dron, ej! Šta je ovo neki spektakl? Pa gde je direktor filma? A snima sve vreme. Le 20e siècle était le siècle du cinéma, perdu ensemble avant l'ère numérique. Dans le 21e siècle, les gens vivront en image. Regardez. Kada čitaš autobiografiju Johna Hustona, jednog od najvećih reditelja svih vremena, onda shvatiš da ako hoćeš da režiraš kao on, moraš da znaš da jašiš. I neka snimaju odmah. Treba ih baciti u vatru. Da, John, i da nauče samo ono što smo mi radili. Umetnički studijski program zasnovan na profesionalnoj reputaciji predavača. Mislim da je ovo početak jednog divnog studijskog programa. Pozdravlja Sveti Dautović i preporučuje, pogledajte ovog Mikana, najvećeg šarmera koji u ovom trenutku hoda ovim televizijskim nebom. Rekao sam da vas neću mnogo gnjaviti sa reklamom. Zdušće, kad dođu sad ti neki sponsor koji se najavili, onda ću malo da vas gnjavim, što je negdje logično. Ali dobro, čim je emisija gledana, moramo malo i da imamo te dobre sponzore, kao što smo rekli kada je film u pitanju. Milan također očekuje neke dobre igrače da mu se jave i da se konačno probudi taj film i da krene. Onda ćemo da pravimo castinge i već šta, to mi je privilegovano. Bar ćemo ovako profesore sa strane da budemo, ili tako malo? Ti i ja smo dobili uloge odmah. A to vidiš na neviđen. Pa vidi, kad je profesor tu, Milan mora da ispoštuje malo, bar reći. A realno se svi otimaju za film gde je supermodeli i tome, tako da. E, a vidiš, što se tiče supermodela, hvala Bogu, ima ih mnogo kod nas dobrih. Ali u svakom slučaju, drago mi je da smo danas uspeli da koliko toliko te malo približimo javnosti i retko gde je Milan i gostio, tako da je na neki način moja privilegija što si došao. Drago mi je što si... Da, on je odbio i Dika Kaveta i Letermana. Pa slušaj, ti kažem, to što se mi družimo tako na nekim lepim happeningima, to je jedno, ali je, mogu ti kažem, veliki profesionalac. I kad smo se dogovarali, Salome, rekao, stvarno sam obužio sad predavanja, je li tako bilo? Da, ali baš kad smo toga, pomenuo bi stvari jedan film za koji sam najponosniji nevezano od ovih koje smo pomenuli, to je film mojih studenta koji je sada koji je izašao pre nedelju dana, to je njihova vežba druga godina. Bilo film zove Život po Moskriju i postoji nezapamćeno interesovanje za jedan studentski film, napravili su odličan PR, tako da prosto ljudi koji sad gledaju ovu emisiju neka pogledaju na Facebooku ili na internetu na stranici gde će se davati film, mislim da zaista vredi da ga pogledaju, glumi sjajna ekipa. Petar Strugar, Vladimir Vučković, Rambo Amadeus se pojavljuje, onako baš je ovako hit u najavi. Prijatelju propalice, što ti je propalo lice? Do
Austrija, od Ule do Moskvija. Što te ko patuljka vrati? Poslali me da popravim omladinu. Jesi ti možda moj sin? Ima si da čita Darinka. A ujebate. Bićeš ti ozbiljan frajer kad porastiš, znaš? To će bežiti. Aranđele, šta je prava priča? Prti bege pasi iz Miami Beach-a. Gledate opušteno sa vama, kod Mikana. Ja sam Milan Todorović, zvani Toki. Život po Moskri. Da, Moskri je inače bio legendarni osnivač grupe Prti bege, hip-hop underground ovaj benda, koji je preminuo pre 12 godina, ali ovaj film o njegovom zapravo povratku. Dobro, nadam se da ti je bilo prijatno, Milane. Izuzetno. Jel obećavaš da ćemo se, recimo, organizovati kada se... Kad napravimo casting za Killer Model, pa naravno. Molim te. Čak možda jedan deo atmosfere da sa tog castinga posle prenesemo ovde u studio i da onda posle kad bude gotov film da napravimo premijeru i dođeš opet u gosti. Naravno. Milan Todorović, čovjek pred kojim je zaista velika... Toki za prijatelji. Toki za prijatelji, tako je. Slađa Ivanišić, moja draga prijateljica koju stvarno mnogo volim. Ne družimo se tako često, malo si kriva ti je, malo i ja. Ali razmišljam da li da je otpevam jednu pesmu. Moram, samo da je tako. Kad se mora i nije teško. Nikad te niko neće volat ko ja. Na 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 na. Slađa nam. Nikad te niko neće volet ko ja. Na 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 na. Slađa nam. Eto, viš, morao se dva takta. Samo da to potvrdimo da je to jedno pravo drugarstvo i prijateljstvo. Pozdravljamo mama Jasnu. Volim i nju da vidim. I ona je jako vredna, pogotovo kada tebi obaveze ne dozvoljavaju. Ona nekako je uvek ta na koju uvek možeš da se osloniš. Ona je ove godine dobila priznanje od Plesnog saveza Srbije za veliki doprinos u razvoju i radu saveza koji je malo ljudi dobilo. Jer kad god je nešto, jer ona je, od kad sam ja mala, bila angažovana oko toga, evo sad je predsednik Vojvođanskog plesnog saveza, zaista neko ko se razume u materiju i svi klubovi, cijele Srbije nju zovu kad god je neki problem oko papira, projekte da se pišu, ona je tu da nam svima rešava. Rešava to. Meni je bilo veliko zadovoljstvo danas, pogotovo da čujemo premijer na moje emisiji Samo da me voliš, divna je pesma. Tako da sam gotovo sigurno da će biti puno pregleda na YouTube-u, pošto ova emisija, ako neko nekim slučajem propustio, ne daj Bože, grdno je pogrešio, odmah smesta, noćas da izi... Obično moje emisije ne propuštaju, ali noćas u ponoć imate reprezni termin za onih ostalih pet kontinenta, što ja kažem za našu treću smenu, obvezno da vidite, ja su danas i moje dame pevale divne pesme. Pretpostavljam da je tebi bilo prijatno. Kao i uvek. Uvek rado dođu. Ovo više meni dođe kao neko druženje nego kao gostovanje. Da, pa dobro, to i daje poslovnu draž, a i meni takođe. Pozdravi sve u Novom Sadu. Oću. I moramo da kažemo i to da od nedavno tvoja plesna škola je u Šidu i u Beogradu. Jeste, i mogu isto da kažem zaista ponosna sam na plesni klub Two Step u Šidu. Jer zaista i oni su nastupili na državnom prvenstvu i uzeli su prva mesta i u formacijama i u grupama i Slađu trenera koja mi isto radi tamo. U Beogradu NB Dance na Voždovcu i naravno najstariji plesni klub Vojvodina Dance u Novom Sadu. Mi smo u hotelu Park i kogod želi da nauči da pleše od 3 pa do 83 godine, nikad nije kasno i može da dođe. Baš mi je drago, tako da se iskreno nadam da ćemo se družiti već kad prođe ovi letni raspusti i da pričamo dalje. Ivana Kostić, trenutno
devojke koja je najbolje pocrnila, preplanula, prosto ja sad gledam, da li su ovi reflektori malo uticali na to ili si ti to odradila pre nego što si došla? Pa dobro, nije to jedina titula. neka, i ti si danas bila vrlo čarobna, lepo si nam pevala, lepo smo se družili i nadam se da ti je bilo prijatno. Meni je uvijek prijatno, hvala puno na pozivu još jednom, uvijek se osjećam stvarno maksimalno lepo. Sad si se osjećala neki Chanel, ne znam šta imaš, ali nešto, baš se lepo osjeća. Jimmy Choo. Tačno sam znao da je neki Jimmy, da li je Choo ili šta, ali... ne, stvarno, zadovoljstvo mi je svaki put da budem gost u emisiji, osjećam se divno, pravo jedno druženje, lepo, časkanje. I nikad se ne zna kakve se tu sve kombinacije otvore. Uvijek upoznaš divne ljude, tako je. Svega pametne, ozbiljne, uspešno u svom poslu. To već, pa šta da ti kažem? Atmosfera je. Hvala, draga Ivana, i mi smo uživili s tvoje pesme i također ti želim da se lepo odmoriš i da od septembra krene opet udarnički, mada čujem da će ti preko leta imati dosta posla. Pa da, hvala Bogu, posla uvijek imam, to mi je najbitnije, a ajde s posla da spojimo neka putovanja i zadovoljstva, a to je pun pobedak. Baš mi je drago i naravno nisam bez razloga kapetana Lađe za kraj, ostavi ipak je on kapetan kormila svih kormilara. Peti Dutović, beskreno šarmantni gospodin, jako miran, tih, povučen, jedan skroman, jedan genijalan čovjek. Na mene mu dajem komplimente, ali on to ne voli, a u stvari sve to zaslužuje, verite mi. Čak sam i malo rekao koliko zaslužuješ, ali ja sam ponosan na neko naše neko drugarstvo. Ajde ti kažem nešto. Američki psihijatr je jedan napisao priču o knjigu, o Dalaj Lami, zove se Umetna sreća, prevedena je kod nas. I u jednom trenutku, pošto on beleži šta Dalaj Lama priča, kaže ovi, Dalaj Lama, meni je najteže u životu, Dalaj Lama kaže. Uvijek bilo da slušam kada me neko hvali. Kaže, ali morao sam to da naučim. Pa slušaj, ali... Tako da ovaj... Ako Dalaj Lama ima taj problem i toliko skroman, onda šta ja da kažem. Ali u svakom slučaju, pretpostavljam da je ti bilo prijatno. Ma sa tobom, ono, i sedimo tu na stepenicama i pričamo. Svaka čast, ti si bio pravi drug i stvarno se radujem svim tim nekim i novim lepim dešavanjima. I još jednom da kažemo da svi budući studenti FEFE mogu da se jave putem sajta, pošto će uskoro biti i prijemni, pa svi ti koji su talentovani, a vi ste tu da procenite ko zaista zaslužuje i ko će studirati taj prestižni fakultet. Neki novi toki da se nadavi. Tako je, neki novi toki. Eto, gospodo, draga, ovo bi bilo sve za nas. Ne zaboravite uvek subotom, nikad nedeljom, emisija Opušteno sa vama. Ja se zahvaljujem ovim dragim ljudima, oni pre svega naprave meni ugođaj, a samim tim ja vama. Tako da, rekao sam i malo pre, ne propustite ovaj reprizni termin, a imate još jednu reprizu u ponedeljak, tako da sam siguran da ćete utvrditi gradivo. Pozdrav ću, dragi prijatelji, iz Matisa, Mr. X-a, Comtrade i naravno, Slađo, ništa mi nisi rekla. Sad sam tela ti kažem, nisam ti uopšte pohvalila styling. Pa vidi tregere, Slađo, pa stvarno. Uvek fenomenalna udela. Ovo sam morao zbog ovih ljudi sa filma malo da izgledam, ih ispoštujem maksimalno. Ali u svakom slučaju, hvala na komplimentu, to je Diktat Plus, to su moji dragi prijatelji Crnog centra Millennium. Ja ću na samom kraju otpevati potpuno simbolično pesmu Još jedan prođe dan. A pesma kaže Još jedan prođe dan, uz burkanko more, kraj pustih ulica, svetiljke još gore, al srce umorno, željo mirnih snova, sad tiho plovi kroz ovu noć. Sa novim jutro sve će isto biti. Šta, Ivana? Ja to dobro znam. Al pojete u sljedećem. Do novog susreta sa vama, gospodo draga. Doviđenja. I za sam kraj iznenađenja. Prijatno. Bum, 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 ludnica, bum, bum. Slabost
tako izgleda. Gde ste moje, gde ste moje? Kako stvari stoje, muške glave, besne, besne, suknje su tese. Gde ste moje, gde ste moje? Kako stvari stoje, muške glave, neka besne, suknje su tesne. Lutnica, la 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 lutnica, samo tim glasom koketiram, sve što poželim. Atmosferi, gledajte emisiju Opušteno sa vama. Ljubim vas i voli, Ivana Kostić.